tahograf. Hajde, ajmo, nešto pokažimo. Kako voziš motor? A rećem kako voziš motor. Brm, brm. Tako. Ma šta to? Šta to? To daje gas. Pokaži s rukom. Dajem gas. Ajde, daj gas. Bum, bum. Motor, auto. Ma šta to gledaš, Martin? Pa mi to nije sladak. Šta si to uvati, Agel? Kad sam vidi. Jel ti kad sam vidi traži? Martine! Šta si to napavio? Ne, nije će. Šta si to napavio? Izbeljim se. Izbeljim se, ajde. Izbeljim se. Kako vodiš motor? Daj to vam. Daj, bolje. Reći vam sad kako se gadi blitva. Znam ništa.